Šta još znam da se više ne koristi, da je od vune i da greje u muzeju? Pa setio sam se! Najčudniji predmet od vune koji sam ikada video je kabanica. I zaista ne propušta vodu. Časna reč. Vuna je čaroban materijal. Naprimjer, čak i kad pokisnemo do gole kože, vuna može da nas greje. To drugi materijali ne mogu. Ali svakako, još niko nije pokisao ispod kabanice od vune. Nosili su je pastiri i samo bi je prebacili preko ramena i tako je nosili. Nemojte da vas zbune rukavi, jer to zapravo nisu rukavi, nego džepovi. Joj, da smem da diram predmete u muzeju, rado bih pokazao. Ali u muzeju se samo gleda i uči, a ništa se ne pipa. U rukavo džepove moglo je da stane šta god hoćeš. Stala bi i moja lupa i šeširić, ma možda i Ćirilo sa svim svojim pitalicama. Jedino zbog ove kabanice mi je baš žao što nemam veće ramena. Ovako bi mi kabanica sigurno spadala. Ali zamisli tu sliku. Na zelenom polju ja, Haralampije, sa velikim ramenima u pastijskoj odeći, sviram frulu, a kiša pada. Ja samo prebacim kabanicu od vune na sebe i stavim frulu u rukav džep. Milina! Da, ali ni to nije rešenje. On je duh sveta kojeg nema. Prošlost.